Zahvalni smo lokalnoj samoupravi, gradu Pančeva, kao i mesnoj zajednici koji su donirali, koji su uspeli da jako brzo otvore ovaj objekat koji mnogo znači roditeljima zbog posla, zbog svega, a i zbog socijalizacije ove dece. Uvideli ste i sami da su deca veoma srećna i jako se lepo ovde osjećaju, mnogo su naučili. Znači, jedno veliko olakšanje za ove meštane i jedna velika prednost da ne moraju decu svoju voditi u gradu, u dečju radost, nego imaju vrtić koji im je ovde blizu. I znači, popunjen je, pored naših meštana koji iz Dolova dolaze, imamo i dece iz susednog Mramorka, znači to je druga opština, koji nemaju, znači i oni borave ovde kod nas. Postoji, znači, i lista čekanja, znači na konkursu su upisani, zato se nadamo da ćemo dobiti veće kapacitete i veći broj dece da možemo, znači još 7 učenika su nam na čekanju za popunjavanje, znači za potrebu. Imamo dosta predškolaca koji će krenuti, znači, u pripremno predškolsko da se pređu, oko 16 dece, ali, znači, lista je malo veća koja čekaju za upis u vrtiće. Znači, hvala još jednom gradu, gradskoj upravi i da se zahvalimo fondaciji Novaku Đokoviću koji nam je za opremu, znači, donirala određena sredstva. Znači, hvala svima.